Dobro večer, dragi prijateljice i prijatelji. Istar Hücre Eş Urayim, sam se mnogo dublije, Kedaš Hücre Eş Urayim. Ja vam se zahvaljujem što ste danas sa nama. Pozdravljam se u Beogradskog mesnog odbora Saveza vojvođanskih Mađara. Večeras imamo zaista veliku čast i zadovoljstvo da predstavim naše uvažene goste, pre svega njegovu ekscelenciju, ambasadora Mađarske u Beogradu, gospodina Oskara Nikovića. Zahvaljujem se gospođu Klaru, suprugu gospodina Nikovića. Pozdravljam gospodina Jozefa Saboja ispred Slovačke ambasade u Beogradu. Naše drage goste, članove naših predstavništva, simpatizere, prijatelje, drago mi da smo se ovakvom broju okupili i drago mi što vidim sve više novih lica, što je za nas jako bitno i predstavlja na neki način potvrdu kvaliteta našeg rada. Pre nego što pređemo na glavnu temu današnje večeri, ja ću u par rečenica reći nešto o našem odboru iz razloga što za svega mesec dana slavimo 2 godine rada. Dakle, za ove 2 godine mislim da smo u potpunosti opravdali odluku o osnivanju odbora u Beogradu. Dobijanje prostora, odnosno otvaranje kancelarije, čini mi se pokazalo svoju apsolutnu opravdanost. Za ovo vreme smo imali preko 20 tribina, događaja, preko 10 konferencija na kojima smo učestvovali od domaćih do međunarodnih. Imali smo i izložbe umetničkih radova, o tome ću pričati. Bezbroj sastanaka, jako mnogo dolazaka u naše kancelarije. Trudili smo se da naše teme ne budu lokalnog značaja, nego da dovodimo goste koji će biti eminentne ličnosti iz javnog života, iz političkog života. Sve vreme smo jako i snažno radili pre svega na jačanju srpsko-mađarskog prijateljstva i ja se nadam da smo u tome svoju misiju u potpunosti opravdali. Takođe, ističem i to da smo, čini mi se, uspeli da postignemo jednu veoma pozitivnu energiju koju svako ko dolazi kod nas, dakle, bilo da je u pitanju tribina, neka konferencija ili pak lični kontakt, kada nam posetioci dolaze i simpatizeri u naše kancelarije, osetili i sa sobom odneli taj pozitivni duh. Mi smo se zaista trudili da svojim radom učinimo nešto drugačijim rad klasične političke stranke. Pre svega, ponavljam, intenzivno smo radili na jačanju srpsko-mađarskog prijateljstva. Jedna od aktivnosti sa kojima smo takođe počeli u našim prostorijama da radimo, odnosno koje želimo da i ovim putem, odnosno danas, nastavimo, jeste otvaranje umetničkih izložbi. 21. septembra mi smo imali otvaranje izložbe mlade umetnice iz Kečkemeta, Adrian Nemet. Tom prilikom, inače, ovde je bilo posete jedna privredna delegacija iz Mađarske, pa čak i poseta parlamentaraca iz parlamenta Republike Poljske, što je takođe učinilo veliku čast. Pre 2 dana postavili smo ovu novu instalaciju i danas je tema izložba slika našeg Nenada Colića. Međutim, pre nego što budem rekao nešto o Nenadu, dozvolite da vas upoznam i sa tim da ćemo kroz nekih 20 dana imati filmsko veče, zahvaljujući gospodinu Šiklišu iz Nacionalnog saveta Mađara i najvjerojatnije će biti gosti i naši prijatelji iz Filmskog centra Srbije. I to će biti i inače početak jedne tradicije da ćemo bar jednom mesečno imati filmske večeri gde ćemo emitovati nekoliko kratkometražnih, jedan dugometražni film uz pravo objašnjenje, odnosno to neće biti neformalne filmske večeri, neko veoma osmišljene i prave filmske večeri gde ćemo moći se upoznamo pre svega sa vojvođanskim mađarskim filmom. Što se tiče našeg večerašnjeg izlagača ili glavnog domaćina Nenada Colića, o njemu mogu da kažem da je rođeni Beograđanin, ali da je i srpskog i mađarskog porekla, da je državljanin i Srbije i Mađarske, što on ističe kao svoj veliki kvalitet, jednu veoma pozitivnu stvar. Da se radi umetniku koji je bio vrhunski, još uvek je vrhunski sportista,
ali je bivši reprezentativac u gimnastici, setio sam se filma Pehir i Penjir, da je u pitanju umetnik koji je studirao grafički dizajn, koji je takođe i rock muzičar, znači osnivač i frontman grupe Ravno do dna. Ja se nadam uspehu ove grupe, bar kako je Jazda imala. Nadajmo se da svi zajedno da ćemo za godinu dana možda, da će nam biti čast ako nas uopšte udostoji poziva, tako da naravno nadamo se da će tako biti. A tema njegovih slika jeste Vojvodina. Pitoma, beskrajna, prelepa, i ja bih voleo da na ovih, pošto ovdje imamo ukupno 29 radova koje smo izložili, voleo bi da sada naš umetnik nešto kaže o slikama, zašto smo baš danas eto imali otvaranje ove izložbe. Baš danas? Da, zašto su ovi motivi preovlađujući? Za početak motivi, Vojvodina kao generalno moja povezanost sa Vojvodinom potiče još iz nekih ranijih dana, iz neke moje mladosti koje sam slobodniji deo mladosti provodio u Kanjiži kod babi i dede, koji su poreklom iz Kanjiže, vojvođanski Mađari. I onda sam pokušao kroz te neke motive koji su meni lični, dragi, bitni, da oslikam. Zapravo to je jedan lepši deo mog detinjstva i to neko dete iz mene valjda u stvari naslikalo sve kako je videlo tim očima i kako danas to vidi i kako to sve danas izgleda. Tisa na koju sam proplivao i ti neki sokaci ili nasip i tako neki detalji. U principu ništa ja mnogo ne bih tu pričao, više bih volao da vi to pogledate i da vi doživite neki lični osjećaj ako je to moguće i prilike toliko. A da, današnji dan, zato što između ostalog moje majice danas rođendan, pa smo onda spojili lepo i policama. Da. Eto, toliko sad ne znam, ne budeš da imaš nešto da dodam. Evo, znači, meni je drago što imamo zaista veliku čast s obzirom na to da smo se okupili ovako velikog broja i opet ponavljam, drago mi je da nas ima sve više i da će vam, nadam se da će vam se dopasti ovi radovi i ja bih ovu izložbu proglasio otvorenom i molio bih vas da nam se pridružite na skromnom koktelu koji će sada uslediti. I naravno torti koju je mama spremila s obzirom na to da je danas rođendan. Hvala veliko i slike govore nisu imali mogućnosti pomoći određene finansijske možda neki finansijski materijal koji utroši novinar Ana Marija Marković je rekla da je javila da će fan u televiziji da će biti izložboran i može da pošalje slike. Šta će mi da biće? Ima smisla. Nije
Meni ja sam uvijek sve Slobodno se poslužite pričem. Sad ćemo resimo i desni da je. Svi smo sa tako neke strane. Ovo, nemojte se slijediti, ubiti strani. Ajde, braberu. Slobodno. Sad radim kao trener. Trener sportski naziv. To je malo opet nešto individualni sport. A mislim da je treba što je. Ne ostavi do pol, da se nekako iskreno i lijepo, ja sam dobro čeo da se slušati. Ja sam tu sad neko išao Dobro.
Nije za mene Kako se poredimo? Nagyon örülök, hogy No persze, persze. Osjetila stvar, kompozicija. azt mondja, hogy január 5. És az anyósától kaptam 20 Azért mondtam.